Na šta ću ja reći? Da smo mi došli na skup penzionera i da je to bilo organizirano, da mi uopće nismo slučajno navratili. A gle, penzionere, oni su mislili ravno za ovaj stol, a ovaj stol je za... Kolega, jako lijepo izgledate. Vrlo ste mi. A nije vama zima ovaj sad malo? Imam ja još onu podstavu, ako će. Imam ja i ovaj to. Imam i škempu. S obzirom na plus 34, ja mislim da je to... Vidimo škembu. O, dobro je, dobro. Hvala slušavite. Idem ja ovaj, samo pokazati šta će općinari jesti, a šta ćemo mi piti. Oni koji su čekali pa su mislili da mi imamo tu slobodnog, a vi ste prije rezervirali.